Vanja, pozdrav tebi, pozdrav dežurnoj ekipi televizije Pirot i pozdrav našim gledalcima. Kao što si rekla, sa nama je ovog jutra Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika Pirota. Ona vodi važan resor u gradskoj upravi, to je van privreda. Danas imamo nekoliko tema za razgovor sa njom. Najprej, Milica, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste gosti jutarnjeg programa. Juče je počela jedna, da kažem, manifestacija vrlo značajna vezano za bezbednost maturanata. Bila je i, da kažemo, pozorišna predstava u Domu kulture Pažljivko u saobraćaju. Tako je, svake godine grad Pirot zajedno sa agencijom, Republičkom agencijom za bezbednost u saobraćaju, organizuje prilagođeno uzrastima, da kažem, tako da smo imali predstavu sa Pažljivkom, gde su naša mala dečica, tačnije prvaci i predškolska deca iz ustanove Čeka Jova Zmaj, mogli da nauče nešto bliže o saobraćaju, o pravilima saobraćaja, najvažnije vezano za bezbednost njihovu, ali i naravno maturanti, budući da su i oni spadaju najranjiviju kategoriju, da nauče kako se treba ponašati u saobraćaju. Kao što znate, podatak, izvinite što vas prekidam, u Pirotu postoji 18.000 automobila, koliko sam ja dobila informaciju, tako zaista bezbednost saobraćaja je jako bitna i moramo još više edukovati našu decu, ali i sve učesnike saobraćaja. Hteo sam reći da je policijska uprava juče počela isto jednu akciju vezanu za bezbednost maturanata, počela su predavanja u školama. Mi smo naravno bili na ovoj predstavi, u Domu kulture zaista je sala bila prepuna dece. Tako je, svake godine to bude izuzetno posvećeno i mislim da je jako korisno za decu. Kad smo već kod maturanata, mi smo naravno zabeležili i maturansku paradu, 12. po redu. Prema podacima koje smo mi dobili u televiziji, 509 maturanata je bilo na maturanskoj paradi, sledi upis u srednje škole. Da li su škole spremne? Tako je, bilo je maturanska parada 12. godina za redom, sa tom tradicijom će se i nastaviti. To je zaista jedan jako lep dan u Pirotu i zaista je divno biti na maturanskoj paradi. Gradonačelnik Pirota svake godine pozdravlja maturante i želi im puno uspeha u daljem školovanju. Što se tiče srednjih škola, ako mislite za upis i osnovnih škola, one su spremne naravno za upis. I svake godine iz gradskog budžeta se izdvaju značajna sredstva za adaptaciju i rekonstrukciju ovih objekata i naravno vrtića. Kad sam već kod rekonstrukcije objekata, mi smo ranije, mislim da je bila izjava upravo gradonačelnika vezano za, možemo tako reći, kapitalni objekat, to je rekonstrukcija gimnazije, zgrade koja je pod zaštitom države. Da li je već nešto izvjesno, pošto u pitanju su zaista obimni radovi i puno koštaju, a to treba da finansira Kancelarija za javne ulaganja Vlade Srbije? Kao što znate, prošle godine su uspješno rekonstruisane u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Škola mladosti 8. septembar i ove godine smo nastavili izradu projektne dokumentacije, planiramo da nastavimo i tamo radove po završetku izrade projektne dokumentacije i odobravanja od Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, a paralelno sa te dve škole smo radili izradu projektne dokumentacije za školu Sveti Sava i za gimnaziju, budući da su oni na listi zaključka vlade. I prvo šta očekujemo je to je uskoro potpisivanje ugovora sa kancelarijom po pitanju kompletne rekonstrukcije osnovne škole Sveti Sava, kada bude dakle projektna dokumentacija spremna, a potom i gimnazije. Da, to će biti, verovatno će to biti uskoro, a danas je jedan dnevni događaj vrlo interesantan. U 11 sati, naime, gradonačelnik grada Pirota potpisat će ugovore sa predstavnicima MVO sektora vezano za projekte koji se odnose na lokalni plan akcije za decu. Tako je, svake godine, otprilike u ovo doba, bude potpisivanje sa, da kažem, nevladinim sektorom, udruženjem građana koje se bave brigom o deci. I ove godine su sredstva u budžetu predviđena 2,5 miliona, tako da ćemo potpisati ugovor. To je samo jedan od pozicija, da kažem, u budžetu na koji način pomažemo deci da imaju što bolje uslove za rad i za napredovanje. Milice, hvala, bit će prilike da još govorimo o drugim temama, povezano za školstvo, a mi se za koji, da kažemo, minut selimo na novu lokaciju. Naime, evo, Milica nam je dala i šlagvort, jedna od tema za razgovor sa Milkom Colić, direktorkom predškolskog ustanove Čeka Jova Zmaj, će biti upravo rekonstrukcija vrtića Prvomajski cvet i javit ćemo se za jedno pola sata iz dvorišta vrtića Crven kapak od Malog mosta. Vanja, evo toliko, naša sagovornica u prvom uključenju bila je Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika Pirota.